studiju. Ja imam izuzetno zadovoljstvo, to moram da kažem, kada vam dođe ovako, ovakav čovjek u goste, čovjek ljudina, čovjek sportista, čovjek u koga smo se kleli, sa kojim smo disali zajedno, doduše on je bio uvijek u bazenu, mi smo uvijek bili na suvom, on je borio svoje bitke i izborio svoje bitke, jednako možda ili možda još i žešće nego ovim, da li to uopšte može se poredi? Došli su momci, doneli su zlatnu olimpijsku medalju, to je jedina koja je bila. Svako vreme nosi nešto svoje i u odnosu na... Mogu da se prave poređenje u odnosu na rezultate u vremenu u kojem se svaka ekipa takmičila, po rezultatima koje ovi momci imaju, oni apsolutno imaju pravo da bi epitet najboljeg tima našeg ikada i evo. Ja sam to nekoliko puta ponovio. Kako si ti sve ovo preživio? Kako gledaš sada sve to? Sad si ti u nekoj ulozi kako smo i bili godinama kad si ti bilo pitanje. I onda su to i drugari. Znate kako, svako od nas... Ja se izvinjam što sam ti. To gledao, da. Pa dobro, ja ovako više i gledocima i tebi. Znamo se iz dugo. Mnogo se dugo znamo, da. Sa strane kad se gleda, možda si nervozniji u toku meča jer ne možeš da utičeš. Je lakše obazirano? Pa gde je lakše? Kako lakše? Ali šta hoću da kažem, bez obzira na sve, svako od nas koliko god navija, želi, voli i naravno da se ima tu želju da se napravi što bolji rezultat. Kad se završi utakmica posle dan-dva, svi se mi vraćamo nekim svojim dnevnim aktivnostima, problemima, životu. Ti momci su se za to jedno takmičenje pripremaju za olimpijske igre 4 godine. Svetsko i evropsko prvenstvo po nekoliko meseci za uopšte tu karijeru, čitav život. I ne postoji niko kome je teže nego njima u slučaju poraza ili igre koja nije na nivou koji oni očekuju. Tako da, jednostavno ne može da se poredi moja nervoza ili moja želja sa ove strane ekrana nego njihova tamo. I ja sam iz tog razloga i kada je nakon nekih 5-6 dana od početka olimpijskih igara, kad još nije bilo medalja i kada je onako i u grupi, u svim sportovima smo krenuli poprilično stidljivo da ne koristim neki drugi termin i kada se onako u javnosti krenulo se pravi neko razočarenje veliko, jednostavno sam tada osjetio potrebu kao neko koji ipak bio nekada u tom bazenu, na tom terenu, da pokušam ljudima da kažem da prvo da nije fair, da nije korektno, da nije u redu, da imamo takav stav generalno. Prvo ne može da nas razočara neko ko je naš i ko je najbolje što imamo. Znači, druge nemamo i nemamo bolje od njih. Kako god da prođu tamo, ne mogu da nas razočaraju jer su naši. I moramo da ih volimo i bodrimo. To je prva stvar. Druga stvar, nikome od nas ovde nije teže nego njima. To je 100%. Jednostavno, oni su čitav svoj život žrtvovali da bi došli u tu situaciju. Žrtvovali detinjstvo, odrastanje. Biti vrhunski sportista sa 20-nekom godinom znači da niste imali sve one stvari koje, da kažemo, normalna deca koja se ne bave profesionalnim sportom imaju. I rođendan, i ekskurzije, i druženja, i tako dalje. Sve te neke prve ljubavi koje su tada normalno to u sportu, jednostavno nemate vremena za to. Iz tog razloga sam nekako osetio potrebu da, ne da stanem ja u zaštitu njih, nemam ja šta njih da štitim, ali prosto da kažem da ne treba da imamo tu vrstu osjećanja. I hvala Bogu, stvari su se okrenule kako je takmičenje išlo. U grupama ekipni sportovi su pokazali da je u stvari bila samo priprema takmičenje u grupama za nokaut fazu koja će da nastupi. Individualni sportovi sa Štefanekom su takođe dali par medalja i evo, došli smo do toga da 8 medalja je veliki uspeh, ali ono što je mnogo više od 8 medalja, to je 4 ekipna sporta da igrate praktično 4 finala izuzimajući košarkašice. To je, verujte, rezultat koji je jako, jako teško ponovljiv i nešto što će onako da bude, što se kaže, domaći zadatak za sva buduća pokolenja u 4 tako ozbiljna sporta ekipna, da vi završite u samoj završnici najvećeg sportskog takmičenja na svetu. To je strahovit rezultat, a ja sam siguran da ovaj tim, ajde, ova ekspedicija naša koja je tamo išla, ajde tako da nazovemo, da ima potencijal mnogo veći. Oni su svojim rezultatima u ovom olimpijskom ciklusu od 4 godine pokazali da oni zaista vrede daleko više od 8 medalja. Medalja nekada ne može ona da bude jedinica mera uvek, jer u samom takmičenju dosta stvari i faktora može da zavisi, tj. Rezultat može zavisi od dosta faktora. Ali mi moramo da znamo da smo mi u kajaku imali svetske i evropske prvake. Mi smo takođe u atletici imali ljude koji su osvajali medalje. Mi smo u streljaštvu imali ljude koji su u samom svetskom vrhu. Znači, u veslanju takođe. Znači, mi imamo strahovit potencijal i ja uopšte ne mislim da trebamo
uspeh jednog sporta u državi da merimo na osnovu broja osvojenih medalja na olimpijskim igrama, nego na osnovu onoga što se desi u te 4 godine, koliko smo uspeli da sport, da zaživi sport među ljudima, koliko smo uspeli da imamo aktivnih sportista, koliko smo uspeli da ga omasovimo i na kraju krajeva kakvi su rezultati postizani u tom 4-godišnjem ciklusu, olimpijskom ciklusu. Olimpijske igre treba da budu neki šlag na tortu koji nekad spletom ovih ili onih okolnosti mogu da donesu koju medalju više, ali nekada i neku manju. Ja zaista mislim da ova naša ekspedicija je najbolja, apsolutno, koja je ikad otišla na olimpijske igre od stare Jugoslavije, znači to bez ikakve dileme. I stvarno mislim da je njihova vrednost daleko veća od 8 medalja i verujem da će već na sledećim dobar deo ovih momaka i devojaka će učestvovati u olimpijskim igrama u Tokiju. I ja verujem da će se već tamo, da će već tamo to ponovo pokazati, ovo što su pokazali ovde, a verujem da će doći koja medalja više. Ali opet ponavljam, ne trebamo da ih opterećujemo s medaljama, treba da uživamo u njihovim sportskim dostignućima, koja već sada idu, ne znam, evo, Ivana Španović je već sad na nekoj dijamantskoj ligi, ona nije ni mogla da dođe, devojka, ovde da dočekaju ljudi. Da, proslavi. Tako da, to je život jednog sportiste i trebamo da uživamo u njihovim dostignućima, jer, evo, opet da ponovim, oni su naši, druge i bolje nemamo, a verujte da su jako dobri, to su sad pokazali. Pokazali su to, još samo da kažemo onima koji su pomalo skeptični, sam odlazak na olimpijadu je svojevrstan uspeh, jer su te olimpijske norme jako ih je teško dostići i postići. I primjer za to su upravo naši odbojkaši koji jako su svjetski praktično prvaci, nisu mogli da budu tamo i da se bore za medalju. Priliku košarkaša koji su prošli na olimpijski turnir kroz kvalifikacije, igrali su finale. Eto, to vam je pokazatelj koliko je snažno. Koliko je to drugačije. Da, profesor Mačanin juče bio ovde pa je pričao o tome što znači svjetsko, što je evropsko prvenstvo, a šta olimpijada. Jeste, zato što olimpijske igre daju te kvote gde mora da budu zastupljeni svi kontinenti. Onda vi dolazite do, ne znam, pari reprezentacije iz Evrope gde daleko veći broj njih vjerojatno zaslužuje s ovim kvalitetom, a nema mesta. I sad predlažem da malo pogledamo, da malo se podsjetimo kako je to juče izgledalo ispred Skupštine. To su detalje se dočeka olimpijaca. Broj 5, ja molim da to pogledamo da bismo se kasnije uputili na Novi Beograd preko Save, da pređemo Gazelom ili ovim novim mostom, svejedno. Tako da ćemo se naći na tlu Novog Beograda, ogromno jednog grada u gradu. I o toj priči ćemo posvetiti baš onako dovoljno vremena, nadam se, predsjednik opštine Novi Beograd ovde, pa ne možemo, moramo da to iskoristimo. A vi se javite, iskoristite šansu u 16-tercu ili 5-tercu, pa pitajte, nemojte da propustite ovo jedinstvena prilika da se direktno obratite možda vašem predsjedniku ako ste stanovnik ili stanovnica Novog Beograda. Ajmo sada ispred Skupštine. Selektor Zoran Terzić. Naravno, vratit će nam se i Maja Ognjenović. Dobro večer, Beograde. Dobro večer, Srbijo. Valjda neću zaplakati, valjda se neću onesvestiti. Hvala vam svima na neprospavanim noćima, na energiji, na ljubavi, na svemu što ste nam pružili. Nadamo se da smo vas bar malo obradovali i usrećili. Hvala vam puno. Dejan Savić! Uzeo si zlato, Dejane! Naravno, uključenje, vi imate prednost. I ja rekao, iskoristite šansu u 16-tercu, 5-tercu, 7-tercu. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dejan je ovde. Dejan je odakle? Iz Sopota. Sopot, kako je tamo vreme? Pa dobro, isto ko u Beogradu, blizu smo. Blizu su, jesmo, to je tačno. A šta kažete? Pa hteo sam u prošlo sato se uključiti zbog gospodina novinara, ali možda je bolje sad što je Šapić. Tu pozdravljam ga puno. I slažem se sa njim da su vaterpolisti, a i svi sportisti, toliko odricanja u svom životu napravili zbog radosti nas, građana. Ali zbog uvezi novinara od prošlog sata, hteo bih da kažem, degradacija jednog novinara, juče kad su dočekali naše sportiste na aerodrom, ako ste gledali,
kada su im ostali mikrofoni uključeni, ne znajući da su uključeni, pa su se dogovarali, trebali su da očekuje naše najverovatnije kapitene. Kad je jedan novinar, kolega, pitao koleginicu kako izgleda Živko Gocić, da bi ga intervjuisao. Ja nisam mogao da verujem da čovek, novinar, koga je poslao onda i kako ga nije sramota, da pita kako izgleda Živko Gocić. Eto, i ona mu objašnjava da on čovek izgleda tako, ima bradu i tako. Tako i tako. Da li ste to videli, prokomentarišite mi, molim vas, i ko je njega poslao, bolje su postali portira, ložača, čovek u epicentru sporta, olimpijade, ne zna, novinar RTS-a, ja ne znam kako se zove, posle na društvenim mrežama, to je istina, ja sam ja to video, slušao, čuo sam da se zove. Nemojte ništa da pitate za RTS, sve što budem rekao, koristit će se. Ne, ne, ali to je istina, ostali su i mikrofoni, posle sam čuo se zove Vladanik Stanović, valjda, ja ne znam. Nemojte sad ovako, ajmo, hvala vam što ste to primetili i urednici će vjerojatno da čuju ovo. Vi ste rekli ovo javno, ova emisija se poprilično gleda i sve što ste rekli je otišao u etar. Prema tome, dobro, dovoljno ste rekli, trebalo bi da se ta politika vodi malo drugačije. Pričali smo malo čas o tome sa Igorom Ćurčićem, ali sada nastavljamo priču sa našim izuzetno dragim gostom, Aleksandrom Šapićem. Jesmo, u materiji smo, znači, kako da komentarišemo sad ovo? Ajmo to malo da iz jednog drugog ugla, odnosno malo da to pitanje postavimo na drugi način. Da li se nešto menja? Da li se profesionalizam mora da se vrati u sve sfere ovog života? Jer evo, gospodin nije znao kako izgleda Živko Gocić. Pa, ja mislim da to... A otišao da intervjuše? Neću, da, neću komentarišem pa, to, zato što malo... nije ni važno. Ali ja mislim da mi živimo u jednom površnom vremenu. U svim sferama života, sve je površno, sve je instant. Površno, da, sve je instant. Sve i nema tu razlike između novinarstva, kulture, sporta, bilo čega, bilo koje druge oblasti ekonomije, znate, sveli smo se samo na ovaj tu neku instant prvu informaciju ispod površine, ni više niko ne grebe, ni za šta. Nema vremena, nema se vremena ni za šta, pa tako se nema vremena. Mislim, to je problem vremena u kojem živimo, mislim, ne samo Srbije, nego sveta, a mi smo onda tu posebno, pošto mi imamo tu fantastičnu jednu osobinu, da izvučemo sve najgore od svakoga. I onda kažem, pa evo ima tako i u Engleskoj, pa ima to, dajde vidimo ono što je dobro u Engleskoj, pustimo to što je loše. Ja izvučem najgore iz Engleske, iz Francuske, iz Rusije. Pa se tešimo. I sve kod nas ima i tamo tako, pa daj da ajmo mi to što je najbolje tamo da uzmemo, nemoj najgore, znam da ima loše svugde, mislim. To je tačno, ajmo sada... Ima mi se čini da mi to tako napravimo, jedno sublimiramo sve najgore stvari koje ima svugde, onda kažem, pa ima i tamo tako. A mi sad idemo na teren da ćemo se potruditi da... Molim? Slovenija, izvolite, iz Slovenije neko, dobrodošli. Kako ste? Alo, dobar dan. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, gospodine Nešo. Milan, tu. Želim da vas pozdravim, vas i vaše goste. I gosta. I moram reći da su vam emisije divne. Hvala. Imam dva, tri pitanja, lako? Ajde, ajde, pišem. Reč je o Jasenovcu. Moguće sad trenutno nije, ali molim vas da se to pitanje jednom postavi i raščisti za sva vremena. Dobro, postavili smo ga, dalje. Radi se o sljedećem. Kako je moguće da Jasenovac 4 godine od Bosanskog Novog i Novigrada, najviše do Banja Luke, to je 80 km, sve što je srpsko čišćeno je odvođeno u logor Jasenovac, a u neposrednoj blizini za te iste 4 godine je dejstvovalo od 5 do 50 km udaljenosti od Jasenovca, oko 45.000 partizanskih jedinica. Kako je moguće da ni jednom u toku rata Jasenovac nije napadnut? Joj, niste prvi koji to pitate. Do sada niko na to pitanje nije odgovorio. Pa niko nije, ne znam zašto, evo, postavili ste to pitanje, valjda će nekad neko da da neki validan odgovor. Hvala vam na tome, ili imate još neku priču? Imam drugo pitanje. Glede, što se tiče predsjednika Vučića, Srbija treba da bude srećna da ima takvog predsjednika koji je mlad, izuzetno obrazovan, uporan, agilan, čini sve za dobro Srbije. Ne razumem ponašanje glavne televizije RTS-a i nekih njenih urednika i novinara da se tako ponašaju i sebi dozvoljavaju. Ja da sam na mjestu Vučića, ima kompetencije, jer oni izgleda uopšte ne razumiju šta je predsjednik vlade.
koja je to institucija. Pobeđuje legalno na izborima predsjednike koga ceni. I slovenački predsjednik, i njemački, i američki, i ruski, i svi poštuju ga, a najmanje ga poštuju sa RTS-a. Treće pitanje. Ajte treće pa da završamo. Treće pitanje je pitanje Happy televizije. Pa ne, nemojte se ljutiti, to pitanje nećete postaviti jer ja neću da vam dam odgovor, ne vjerujem na naš gost. Aleksandar Šapić, predsjednik opštine Novi Beograd, danas sa nama. Pričamo o sportu, pričamo o onome svemu što ćemo sad tek da pričamo kada je Novi Beograd u pitanju. Hvala vama na javljanju, puno pozdrava Sloveniji, svima koji tamo prate ovaj program, gde god da ste, od Australije do Amerike, do Kanade, znamo da je gledano ovo i da ide globalno. Hvala vama, nemam ja tu komentara, Aleksandre. Bez komentara, normalno, ali ajmo sad ovako. Još smo samo malo oko olimpijskih igara, da se podsjetimo te Atlante, ali na sljedeći način. Broj 9, molim. Broj 9. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u Klub šampiona. Svetski i evropski prvak, olimpijski vicešampion, jedan od najboljih strelaca u istoriji vaterpola. Rekorder je sa tri uzastopne titule najboljeg strelca na evropskim šampionatima, a u 11 uzastopnih sezona, bez obzira na ligu i ekipu za koju je nastupao, bio je najbolji strelac tog takmičenja. Za reprezentaciju je odigrao 385 zvaničnih mečeva i postigao čak 981 gol, po čemu je apsolutni rekorder naš večerašnji šampion Aleksandar Šapić. E sad malo da se pozabavimo olimpijskim igrama. Vi ste sa nepunih, u stvari, tek što ste napunili 18 godina, to su bile vaše prve olimpijske igre, 96. Atlante. Kako se njih sećate? Pa, one su, bez obzira što smo rezultat, to u stvari praktično jedino takmičenje na kojem sam ja u toku svog igranja za reprezentaciju, da nisam ušao u samu završnicu polufinale, to su bile olimpijske igre Atlante, ali meni su one ostale u najjačem i u najsnažnijem sećanju, baš valjda zbog tih 18 godina. I kada prvi put se susretnete da sedite u onoj restoranu, a pored vas sede svetske košarkaške zvezde, atletičari, rvači, budisti, ne znam, ljude koji su tada imali prilike samo na televiziji da gledaš, to je jedno strahovito iskustvo. I ta Atlanta nju nikad sigurno zaboraviti neću zbog svega. Sve posle toga je bilo već viđeno i već u Sidneju sad ja bio fokusiran maksimalno na takmičenje. Ja u Atlanti nisam bio nosioc igre. I iako se posle ispostavilo u toku samog olimpijskog turnira da sam zadnjih par utakmica već igrao čitavu utakmicu, ali realno tamo su bili igrači daleko i bolji, iskusniji i stariji na kraju krajeva od mene. Tako da je meni u toj Atlanti sve izgledalo onako sjajno i fantastično i to je jedno iskustvo. Znate, s 18 godina otići na olimpijske igre je onako velika čast i eto, zaista sam srećan što sam uspio se izboriti za mesto u toj ekipi, iako na početku tih priprema, iskren da budem, neću da kažem da se nisam nadao, jer zato što ja uvek verujem, ali nije bilo realno. Ja sam srećan zbog ove najave, zato što ljudi treba da se podsete, mnogo toga je bilo u tvojoj karijeri, kada je sport u pitanju. I sad polako želeo bih možda kratak komentar ovoga i da zaokrenemo i u te političke vode, kako je do toga došlo, da se toga podsjetimo i da konkretno krenemo da pričamo o prošlom mandatu, ali još više o sljedećih 4 godine. Dobro, ja nešto ne volim. Moja karijera je bila takva kako je bila. Te brojke su takve kakve su bile i nešto vraćati se unazad ne volim inače u životu. Prosto ne znam. I sad kad su mi pitali za ove momke, i onda me nešto pitao i za mene, rekao, ja sam prošlost, oni su sadašnjosti i budućnost, pustimo mene i nas. Ali iz ovoga izlaze novi klinci. Vi ste te generisali i inicirali. To je naša satisfakcija i to je pokazatelj da je to sve imalo smisla i smo i mi dobro radili. Kao što sutra nakon ovih momaka, ukoliko ne iznikne nova generacija, ovo nije imalo smisla. To je apsolutno tako, ali mislim da u trenutnom vremenu treba biti fokusirani na njih i na ono što dolazi. Prošlost je tu bila kao temelj od kuće, ali nećemo se time više baviti. Ali ovo zlato olimpijsko će da povuče ko zna koliko krijeva se odbazene. Ja verujem da će ono biti prvo od onoga što nas čeka i zaista verujem da sljedećeg godina nam dolaze još olimpijskih zlata od vaterpolista. Ja bih volio da to bude tako. Ajte vi sada, dobar dan. Ako možete što kraće, imamo još samo 25 minuta. Izvolite. Kako možemo kraće, kad jedno šesto mesečno vidimo Šapića.
Ajde, ajde, izvolite. Ne vidimo ga tako često. Ovde je komšija sa Novog Beograda. Izvolite. Prvo da ga pohvalim kao predsjednik opštine. Novi Beograd. Logično. I prvo da ga konstatacije. Uvek, kad god, ja sam tamo umrežen u mreži, tamo taj su umrežen na opštini Novi Beograd. Kad god mi je neki rođendan ili neka proslava, oni se sete, makar da pošle SMS poruku. Ne da li, ote to opštinari to rade, da se sete svojih članova, to je svojih građana, da počnemo kada je SMS ređen i Bož i tako dalje. Time sam zadovoljio što se tiče toga i veoma sam polaskan. A što se tiče Šapića, imao bi jedno pitanje za Šapića, ako nije problem. E može Šapić? Može, može, izvolite. E može? Može, izvolite. Čuli ste da može, ajde. Da pucam. Elem, ovo olimpijada, što se tiče, ajde, pričam danas o olimpijskim igrama da bude u tom duhu, je tako, u sportu. Ne vredi i osvajanje ti olimpijske igre i sve ostalo, mislim, vredi. E, ajde ovako, ne možemo ovako. Kratko, jasno, pitanje, odgovor, ne možemo, razvukli ste, brate, mnogo. Ajde, skratite to malo, kažite konkretno šta vas zanima. Ovi klubovi ne postoje danas kod nas. Ugašeni su, mislim, poluugašeni. Partizan iz Zvezde vode. E, tako. Radnički je do juče postojao, ali nema ga. Vaterpoli klubovi nema, mislim ima bazena, ali nema vaterpola. Sad to vredi i sve to ostalo, kao da primjer reprezentacija. E, ajde ovako, ponovo vas skratim, zato što ste sad opet raširili. U redu je, shvatili smo poentu, imate li konkretno neko pitanje? Da li, kako je stanje u sportu? Da li, šta učiniti da se to reši? Klubovima, kako je stanje u sportu, naravno. E, ajde, hvala puno, ja sam preveo to što ste vi hteli, jer vi ste malo to raširili. Nemamo vremena, žao mi je, ima mnogo od toga što smo pripremili, što mislim da je strašno važno. Što tiče vaterpolo kluba, ja zaista ću se uzdržati od nekih ozbiljnijih komentara, jer niti sam u bilo kom vaterpolo klubu, niti se bavim, ajde da kažemo, aktivno sportskim problemima danas. Mi u ovoj zemlji verujem da imamo dobre i sposobne ljude na visokim funkcijama koji se bave rukovođenjem u sportu. Što se tiče vaterpolo saveza, ajde kažemo, ako to je negdje ima veze, vaterpolo savez nije samo nacionalna selekcija, nego i čitava organizacija sa klubovima. Ja sam 2013. tad se kandidovao za predsjednika vaterpolo saveza, bio sam poražen od gospodina Babića i ja sam mu tad čestito i siguran sam da vaterpolo organizacija zna šta radi i ne samo što se tiče nacionalne selekcije, nego što se tiče klubova. Bilo bi nefer i nekorektno da komentarišem stvari za koje ne snosim nikakvu odgovornost i ja se trudim da stvari za koje nemam odgovornost ne komentarišem. Lako je komentarisati odavde kako se rešava problem klubova, da li su rukovodstva klubova dobra ili nisu, da li savez treba da pomogne ili ne, na koji način se pomaže, da li je tu samo problem u državi ili je možda problem i onima koji s druge strane treba tu nešto konkretno da urade. Ja to ne znam, ništa u životu ne pada s neba, pa ne pada ni dobro organizovan klub ili organizacija. Ja želim vaterpolu da iskoristi ove rezultate koje ima ne sada, nego u prethodnjih par godina, jer ukoliko se ne iskoriste ove rezultate, se napravi jedna baza stabilna i dobra, može da dođe period kad će rezultata biti manje, onda će biti to sve izuzetno teže, ali postoje ljudi koji su na funkcijama, na odgovornim mestima, koji se time bave. Ja ovdje mogu pričati o opštini Novi Beograd, onome čime se ja bavim, a o sportu mogu da komentarišem kao ljubitelj sporta. Ajmo sad ovako, iz bazena pravac politika i sada da se fokusiramo upravo na tu priču o Novom Beogradu. Narod je posle 4 godine prepoznao svog predsjednika ponovo i poželeo da Aleksandar Šapić bude još 4 godine na tom mestu. Onda je došlo do nekih napisa u novinama, Šapić je dream team i tako dalje. Ja sam bio slobodan da izmontiram broj 8, molim odmah pokrivalicu, ostavite na mikrofone otvorene. Vidjet ćemo ljude, njih troje je tu apostrofirano o kome se tačno radi. Ja molim pokrivalicu broj 8 još jednom uz otvorene mikrofone u studiju da bismo čuli da li je to baš tako i da li je to u stvari tako i o kome se radi. Ovo su sad kadrovi, naravno, sa izborne skupštine, to je Novi Beograd. Ovo je? Zoran Gajić, da. Zoran Gajić, dobro. To je jedan od njih, je li tako? Jeste, pa to su tri, znam o čemu govorite, ajde da pokušam da skratim priču. Maksimalno, da. Bolan, da. Znači, ja sam se, mislim, uvek se trudim da na određena, na odgovorna mesta stavljam ljude koji imaju referencu, koji imaju kvalitet, koji imaju za sebe
u neke konkretne stvari iz te oblasti. Sve ovo troje ljudi koje vidite su ljudi koji su u svojim oblastima već pokazali rezultate. Mene zaista, ja ću to da ponovim po stoti put, ne zanima koje su oni u ovom tu stranci pripadali organizaciji, zato što delim ljude na dobre, loše, sposobne i nesposobne. I tu je kod mene kraj. Shodno tome, zaista ne mislim da sam uradio neku veliku stvar što sam postavio, ili što je Skupština na čijem sam ja čelu izabrala na odgovorna mesta javnih naših preduzeća, sportskog centra, poslovnog prostora i ustanove za socijalu. Ljude koji imaju zaista ozbiljne rezultate, dugi niz godina unazad iz tih oblasti. I ja samo mislim da ukoliko je iznenađenje što sam ja postavio njih, da je to pitanje za one druge koji postavljaju one koji nisu relevantni i koji nemaju dobru referencu i rezultate da to budu. Tako da, ja mislim da sam ja uradio samo normalnu i logičnu stvar, a mislim da javnost i mediji treba da postave pitanje onima koji na odgovorna mesta postavljaju ljude koji su jako diskutabilni da li su u stanju uopšte to da rade, i to je u stvari celo pitanje. To je problem. Došli smo u situaciju da kad uradi neko nešto što je logično i normalno, kao što sam ja uradio, da je to iznenađenje. Ovo ne treba bude iznenađenje, ovo treba da bude potpuno normalna stvar da na važna mesta postavljate ljude koji imaju iskustvo, koji imaju znanje i koji imaju rezultati za sebe. Ja sam se tim uvek rukovodio i rukovodit ću se, bez obzira bio na mesto predsjednika opštine sutra, bio na bilo kom drugom mestu, jer smatram da deo tima i moji rezultati i moj uspeh direktno zavisi od kvaliteta ljudi sa kojima ja radim. Dobro, a ono što je strašno važan segment u celoj toj priči jeste taj humanitarni rad. I ja sad moram da se zahvalim Aleksandru Šapiću. Bićete uključeni samo sekund, ja moram da neke stvari ovde kažem za koje smatram da su jako važne. Ajde vi, ako možete kratko u 30 sekundi, možete, ako ne, pošto na onom kažete ne mogu, pa ćemo neki drugi put. Izvolite. Možemo. Izvolite. Nešo, pozdravljam te, Nešo, jel me čuješ? Čujemo se, odlično, izvolite. Ja sam zvao prošle godine gospodina Šapića, bio je kod vas. U vezi Augustina Neta ulice, pa ga molim, ja bi došao kod njega, molim ga za jedan minut da razgovara jedno jutro. Ja imam da kažem nešto. E, dobro. Zovem se Mile Bokur, daj molim vas, imam broj i kada ja ću doći ako treba u ponoć. E, sad ovako. Po noći nećemo. Ima to jedan princip, sad ćemo čuti za sve, i za vas, i za sve druge. Zaista, mi imamo otvorena vrata od 8 ujutru do 8 uveče, servisni centar nam stalno radi. Sad preko našeg sajta napravili smo da može da se zakaže sastanak i konkretno sa mnom u sekretarijatu za neke teme. Jednostavno, pokušavam da budem jednak prema svima, da napravim sistem koji će funkcionisati nevezano od toga da li sam tu ja ili nisam, jer kogod je se nalazio na odgovornim mestima i pravio sistem koji zavisi od jednog čoveka, taj sistem nije imao sreće u budućnosti. Servisni centar opštine Novi Beograd, od 8 ujutru do 8 uveče, otiđite tamo, postavite pitanje, recite o čemu je stvar, ukoliko je nešto što oni ne mogu da reše, doći će do mene i bit ćete ispoštovani maksimalno, ali ono što mora da znate je da kod mene uvek dobijate istinu na temu pitanja i situacije, tako da često ljudi u tom momentu su nezadovoljni, ali posle shvate da je to bilo mnogo korektnije nego da je žargonski rečeno kako vas u javnim službama ubace u fliper pa izgubite 6 meseci dok shvatite da jednostavno su vas prebacivali sa institucije na instituciju. To mi ne radimo, kod nas uvek dobijete šta može, šta ne može i dajemo vam odmah put kojim se ide i kojim mi možemo da vam pomognemo i dajemo vam da znate u stvari kod koje službe je zapelo, jer ogroman broj stvari ne zavisi od opštine Novi Beograd i mi ono što je do nas ne želimo da se sakrivamo, ali stvari koje nisu do nas, mi kažemo do koga su. A onda taj neko nek izađe i nek kaže da li može ili ne može da reši problem. Znate, ja taj termin često koristim u šali. Ne postoji ništa gore nego kad građanin zove neku službu, oni ga stave na onu muziku. Kod nas ona muzika ne postoji, tako je, jer muziku možda slušate negde drugde, a nekada kad imate probleme i kad zovete da se reši neki problem. Tako da se gospodin javi, servisni centar opštine, nek ostavi kontakt da vidimo čemu je problem. Ako treba da reagujem, ja reagovaću. Eto, to ste čuli i to je uputstvo za upotrebu što se tiče svih koji imaju takve probleme, tako potrebe, ako tako mogu da kažem. Ajmo samo da pogledamo. Priča je naravno o humanitarnoj fondaciji Novi Beograd. Ono što je meni zaista fascinantno i jedan jako lep gest. Kažeš, moje su medalje pobedile dva puta.
citiram, mnoge napise iz štampe, a sad bih volio da to malo pogledamo. Broj 6 je u pitanju, to je niz fotografija Aleksandra Šapića sa svojim medaljama. Pa ajde da pitam tako, da li ti je na neki, bar malo žao što ćete da se rastanete? Ne, nije mi žao ni malo zato što da... Možemo gledamo te slike, ja se izvinjam. Da me neko pre nekoliko godina pitao da, ne znam, svoje medalje, da za njih dobijem neko basnoslovno bogatstvo, nikad ne bih prihvatio. Čak, bit ću potpuno iskren da mi je rekao da ih dam u humanitarne svrhe, ni tad ne bih pristao. Jel da? Tako je, ali šta se desilo? Desila se jedna promjena kod mene od momenta kad smo napravili humanitarnu fondaciju Novi Beograd. Ja sam učestvovao u mnogim, još kao sportista, humanitarnim akcijama i donacijama i tako dalje. To su stvari koje se, nema potrebe da se pričaju, ali ljudi s kojima sam ja pomagao znaju to. Ali jednostavno to je bio potpuno na drugi način rada, pomaganja. Dođeš, uplatiš neka sredstva, pojaviš se negde, doprineseš i tu je se sav kontakt završavao. Od momenta kada smo napravili humanitarnu fondaciju Novi Beograd, to je dobilo potpuno drugu dimenziju. Ja sam počeo se upoznajem sa tim problemima tih porodica, sa tim ljudima direktno, s tom decom i od tog momenta mogu slobodno kažem da se sve u meni promenilo. Počeo sam drugačije da razmišljam, drugačije da doživljavam život. Meni je onako malo setno. Drugačije da... Pa jeste, zato što kada shvatite, evo mi stalno nešto jurimo, imamo neke svoje probleme ovakve ili onakve, ali onda kad shvatite, kad se upoznate s ljudima kojima je jedini i najveći problem u životu kako da spasu život sebe ili svog deteta, onda shvatite da su svi naši problemi potpuno nebitni i beznačajni. Kad shvatite da postoje deca koja nisu imali sreće, čak ni zdrava da se rode, onda shvatite da sve što mi radimo u životu, sve uspehe i neuspehe i sve ono što doživljamo je potpuno beznačajno za taj jedan mali nevini život koji oni bukvalno nisu krivi ni zbog čega što im se u životu dešava. Tog momenta fondacija radi pa radi, mi skupljamo značajna sredstva, mi pomažemo, 70 dece smo poslali do sad na lečenje, preko 2 miliona eura smo već skupljali. Znači, sredstva postoje, ona se skupljaju, ljudi pomažu i to ide. Ali ja sam pre jednog godinu i nešto dana želeo da nekim svojim gestom, u stvari želeo sam da pokažem koliko je to sve mene promenilo i želeo sam da dam nešto najvrednije od sebe. Ja u ovom momentu vredniji od tih medalja imam samo svoju decu, svoju porodicu, nemam ništa drugo. Medalje su sve ono što sam ja u životu radio 25 godina, najvažnije u stvari. Čime god se sutra u životu budem bavio, neće biti draže meni od sporta. Sport je deo mene i sve svoje snove sam ostvario kroz taj vaterpolo. I onda sam želeo da pokažem i nisam znao kako i onda su mi pale na pamet te medalje. I rekao sam, svaki sportista koji ikad osvojio bilo koju medalju na školskom takmičenju, a ne na nečem većem, zna šta znači ta medalja. I želeo sam time da pokažem tim gestom da u stvari ne postoji ništa važnije od jednog dečijeg ili ljudskog života, pa čak ni ono što vam je najvažnije u životu. Želeo sam možda time da nateram drugi da jedan dan razmisle o onome što oni rade, kako oni doprinose, kako oni nekome pomažu. Te medalje su dobile sad i neku svoju drugu dimenziju. Do sada je 70.000 eura leglo već na račune dece. 70.000 eura. Ja očekujem da u nekih još par meseci će one sve da odu i to će biti cifra od preko 150.000 eura. Znači, oni imaju i svoju konkretnu... Ali mislim da je taj gest... Želeo sam da to bude gest koji će da isprovocira druge, da stavimo prst na čelo i zato sam rekao da su to možda jedine medalje ili jedne od retkih medalja, pošto vidim da je bilo još par primera. Skoro sam vidio da je čak Pele donirao sve svoje trofeje takođe u humanitarne svrhe. I onda sam našao sam se u nekom naslovu, novim rekao se, evo konačno ja i Pele da se nađemo u Aremu istom naslovu, ako ništa drugo. I jako sam ponosan na to, kažem, i onda sam rekao da su možda to jedna od retkih medalja koje su pobedile dva puta, jedan put kad su osvojene, drugi put kada su, zahvaljujući njima, sredstva otišla za lečenje dece i tu nekih par medalja sam ja kupio sam od sebe jer sam želao i to da onda sam te medalje poklonio toj deci i postoje tih par medalja koji su kod njih kući i u njihovim porodicama. Sjajno. Tako da je to nešto više kao gest s kojim sam želao da pokušam nekako ljude da nateram da stave malo prst na čelo jer često se zaboravimo uopšte smisao života zaboravimo. Je taj humanitarni rad u stvari prioritet kada je... Humanitarni rad je nešto što ja sam nekoliko puta to rekao, ponovit ću ovdje kod tebe u emisiji, pored svih mojih sportskih rezultata i ove sad, eto, ovo što radim, ne postoji ni jedna stvar važnija u životu koju sam uradio od ove 2,5 godine, 3 humanitarnog rada i ove fondacije. Rezultate koje smo tu postigli, spasavanje života, to je nešto na što sam najviše ponosan i nešto od čega ja više ne mogu u životu se sklonim. To je nešto što ću raditi dokle god sam živ i dokle god imam prilike, dao Bog,
da drugim ljudima pomažem. Tako da i tu smo napravili jedan korak i spremamo se sad na jesen da napravimo udruženje humanitarnih fondacija Srbije s Novakom Đokovićem. Sa njegovom fondacijom smo se dogovorili, sa Podrži život smo se dogovorili, znači hoćemo da podignemo humanitarni rad na jedan viši nivo, ako treba da pomognemo i državi u donošenju nekih zakona, da sublimiramo naše iskustva, da jednostavno zajedničkim snagama humanitarni rad prvo približimo onima koji možda ne znaju šta je to, a koji bi želi da pomognu, a onda i da pomognemo onima koji sebi ne mogu. Bio je Međunarodni dan humanosti, ja volim broj 7, da pogledamo malo te fotografije, zaista su ovako dirljive, ako to tako mogu da kažem. Posveta je jedna velika poruka. Ja tako malo uvek krenem ove moje photoshow ili fotoprezentaciju ovako, da bismo sada krenuli bukvalno tamo na trg, je tako? Da, tamo se upravo tu smo na trgu, naše tri fondacije su to, obeležili smo po drugi put Međunarodni dan humanosti i tu smo obavestili praktično javnost da će na jesen biti formirano to udruženje humanitarnih fondacija Srbije. Ja stvarno verujem da ćemo eto nekim kredibilitetom našim i onim što smo mi uradili u prošlosti, sve tri fondacije uspeti da eto, napravimo jedan iskorak u humanitarnom radu što se tiče naše zemlje i da ćemo ogroman broj ljudi koji već sada pomažu učiniti im humanitarnu pomoć dostupnije. Pa da, naravno, to su neke vidimo o kome se radi i zaista njima, zaista svaka pomoć jeste potrebna. I to su neke te socijalno, da kažem, te socijalne grupacije kojima zaista da jeste, neophodna... prevashodno deca, mi smo fokusirani na decu, ali imamo i odrasli. To su socijalne kategorije raznorazne, deca sa invaliditetom, odrasli sa invaliditetima, deca koja sa retkim bolestima, mislim, to je, verujte, jedan izuzetno... Ljudi koji se bave na dnevnom nivou tim stvarima, to su veliki heroji, verujte. Pominje se Dunavski kej, Gazeli i Stari aerodrom. Čemu se tačno radi? I... Sredstva koja je stižela od američke države. Znači, mi smo pre dve godine konkurisali u jedan projekat koji je donacija američke ambasade. Dobili smo prošli na tom projektu. Tako je, to je donacija od blizu 400.000 eura. Te tri naše mesne zajednice će u sledećih par meseci, čekamo, znači već je posao dobijen, samo je sad stvar njihova jer su njihovi izvođači, biti preuređene u tri ustanove u kojima će u okviru naše socijalne ustanove koju gospođa Milka vodi, biti organizovani. Praktično će davati taj prostor na korišćenje svim ugroženim kategorijama, svim socijalnim tim strukturama i udruženjima, pre svega osoba sa invaliditetom, tako da ćemo biti, ja mislim, jedina opština u Srbiji koja će imati tu vrstu usluge i ja verujem da ćemo mi to još razraditi u sledećih godinu dana i to je poziv ne samo za organizacije i za one u Beogradu, nego širom Srbije, da će moći da koriste naše prostore u kojima će, kažem, deca sa invaliditetom, osobe sa invaliditetom, raznorazne socijalne kategorije moći da provode za vreme, da sprovode svoje programe, sve će to biti apsolutno besplatno i eto, to je naše udruženje, naša ta ustanova za socijalu u okviru opštine Novi Beograd će rukovoditi sa ta tri objekta i to će biti jedan takođe, opet da kažem, isti iskorak. Ajmo sad da se malo posvetimo nekim stvarima koje se tiču svih stanovnika Novog Beograda. Da. Budžet. Bila je ta peticija da se malo više para odvaja opštinama. Pa budžet će bude sad još manji, zato što je... Ne, iskreno pitam. Pa ja iskreno kažem... Šta ćete raditi? Pročito sam, pa slušao sam da je sada država uzima gradovima 30%, ne znam koliko, od lokalnih samouprava. Ja onda sam vidio, moram da priznam, pet gradonačelnika Niša, Novog Sada, Beograda, kojih velikih gradova, kako su srećni i pozdravljaju tu odluku. Ja još nisam čuo da je neko srećan kad mu uzmu pare iz budžeta. Pa nije niko srećan, pa petice, potpisali ste. Pa dobro, jeste škakljiva tema, ali moramo da je otvorimo. Pa nema šta, mi ćemo vidjeti koliko će budžet biti opšte najbolje. Odakle vam pare za sve akcije, odakle vam pare da sanirate, odakle vam pare za te parkiće, odakle vam pare za mobilijare? Ja ću vam reći odakle nam para nemamo, trudimo se da budemo maksimalno konstruktivni, a ukinuli smo sve moguće, na sve moguće načine gde možemo da uštedimo. Znači, mi nemamo reprezentacije, nema putovanja, automobile ne kupujemo, restorane niko ne koristi, ne postoji, znači, cela reprezentacija na mesečnom nivou je 15-20 hiljada dinara da se kupe. Cijelo opšte. Za celo opšte se kupi ona voda i sok, baš kad neko dođe na sastanak da možemo ga ponudimo. Sve sam to ukinuo i trudimo se sva ta sredstva da gurnemo u ove konkretne stvari. Smešni su nam budžeti, budžet opštine Novi Beograd je 0,9% gradskog budžeta. Od tih 0,9% preko pola odlazi na
plate na održavanje objekata i tako dalje. Znači, šalio sam se, bio sa Novobeograđanima, rekao sam kada na broj stanovnika koji ima na Novom Beogradu podelimo sredstva koja nama ostanu za Novobeograđane, kad poplaćamo ove stvari koje smo obavezni da platimo, dođemo na to da mogu da kupim svakom Novobeograđanju po jednu čokoladu, ali ovu kvalitetniju iz inostranstva. Ajde. I da im dam to u septembru i da mi se najavljaju godinu dana. Toliko je država i grad odvojila za Novobeograđane. Prosto tako je, nažalost, je takva situacija. Ali imali šanse se... Shodno tome, ja sam zaista nekoliko puta ponovio da je fair i korektnije da se ugase opštine. I da imamo grad i gradonačelnika, što je okej, koji će snositi odgovornost, gradska uprava koja god bude izabrana na izborima, to je sve u redu. Imamo načelnike odeljenja po opštinama i da ukinemo opštine zato što mi izlazimo na izbore, tamo postoji neki sistem, neka skupština, neko veće, to sve košta. Pa to puta 17, to košta. Nema potrebe to da imamo. Jer ako ja odlučujem, ne mogu da odlučim skoro ni o čemu, zato što mi je budžet takav i služim tu da bi potpisao plate koje se isplaćuju radnicima i moram da izmišljam, zato što mi izmišljamo stvari. Ovo što Novobeograđani imaju, to je posljedica naših velikih izmišljanja i strahovitog truda i rada da se od jednog napravi četiri. Neću sad da kažem da sam ja alhemičar pa da pravim od jedan četiri, ali verujte da radimo nemoguće stvari. Nije mnogo bolja situacija na drugim opštinama. Ne želim sada da kažem da smo mi u najgore situaciji. Ali jednostavno, ja sam bio u jednoj emisiji sa jednim predsjednikom opštine koji je pričao šta je sve urađeno u toj opštini. Ja sam ga samo upitao, da, ali sve te stvari koje vi govorite radi grad Beograd, ne radi opština. Kaže, pa da, ali mi, kaže, dajemo dobre ideje. Pa rekao, kako ne, ajte ćete meni ne pomognuti da dajem dobro. Dakle, da ja mislim da je to nevezano, ovo nije stvar politička, da li ova stranka ili ona stranka. Centralizacija je nešto što se dešava već 25 godina u državi Srbiji. Svaka stranka pre nego što dođe na vlast govori o decentralizaciji. Kada dođe na vlast, više se to ne isplati. I to mora da se promeni ili da se javno kaže. Mi ne želimo da se decentralizujemo, želimo da sve bude na jednom mestu i to je fair i korektno, jer onda znamo gde je odgovornost. Ne može da bude novac, zakoni, odgovornost na jednom mestu, to jest na jednom mestu, a da odgovornost bude na drugom. Ja ne mogu, i građani Novog Beograda ne znaju, nemam ni snage nekada, niti vremena, niti prostora da im objašnjam šta mogu, šta ne mogu. Nastavit ću se borim daleko od toga, ali ljudi moraju da znaju istinu. Evo, da opet ponovim, 0,9% budžeta za opštinu Novi Beograd, od toga preko pola odlazi za plate i fiksne troškove, a na opštini Novi Beograd živi petina građana Beograda. Tačka, neću dalje. Idemo na vremensku prognozu, a onda vjerojatno uključujemo Lastu. To je ono što je sigurno u ovoj emisiji. Znači, naši prijatelji, Automoto Savez, i idemo po redu. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. Na severu i severozapadu Srbije danas pretežno sunčano, u ostalim predelima bit će umereno do potpuno oblačno, još ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljevinom, uglavnom u južnim i jugozapadnim predelima. Krajem dana i tokom noći očekuje se razvedravanje, najviša temperatura od 24 do 28 stepeni. U Srbiji sutra pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost. U južnim, centralnim i istočnim predelima biće nešto više oblačnosti, a ponegde se očekuje i slaba kiša i kratkotrajni pljusak sa grmljevinom. Najviša temperatura od 22 stepena na jugoistoku do 28 stepeni na severozapadu Srbije. U Srbiji narednih dana pretežno sunčano i toplo, najviša temperatura od 26 stepeni do 30, a početkom sledeće sedmice do 32. U Beogradu danas pretežno sunčano i umereno toplo, najviša temperatura 27 stepeni. Zadržava se period sa relativno nepovoljnim uticajem biometeoroloških prilika na hronično obolele osobe. Opreznost se savjetuje asmatičarima i kardiovaskularnim bolesnicima. Moguće meteoropatske reakcije su promenljivo raspoloženje i problemi sa snom. Lasta, izvolite. Vama i vašim gledalcima, Lasta danas 24.8. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju biće uključeno 489 vozila, planirano 4765 polazaka. Do uključenja, prema pristiglim informacijama, u svi naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja, bez kašnjenja, bez otkazivanja. Danas nismo predvidjeli bez polaske. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beč i Linz. Dolasci iz Linca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Dodatne informacije o polascima, dolascima autobusa, kao i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800 334 334 ili 3348 555.
dežurna ekipa Infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan, a putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdačan pozdrav iz Infocentra Laste. Da, to je bilo to. Hvala vam puno i da upozorimo naravno na situaciju u saobraćaju. Molim vas da vodite računa, pogotovo zbog dece, toliko tome. Jako malo vremena nam je ostalo i mnogo pitanja. Tiče se naravno Novog Beograda, Novobeograđana. Kakvi su sada planovi? Šta je ono akutno sa toliko malo para? Evo, rekli smo, ali nije to samo pravosti, nije sve samo ovaj Novi Beograd. Nije Novi Beograd. Jednako sve opštine. Ne, bilo bi nešto. I tu nešto pretpostavljati trebalo bi da se nešto putu. To je sad uvek oni koji... Kod koga je nož i pogača, taj uvek odlučuje, tako da taj kako pogaču. Bude odlučio, bit će tako. Ajte ljudi, malo, taj, neka se oslobodi ta ruka, malo, ko teniski laka. Što se tiče Novog Beograda, ajde, mi ćemo pokušati da nastavimo, radimo sve što smo do sada radili. Veliko obećanje neću da dajem, jer bi bilo nefer i ne bi bilo ozbiljno, nisam ih davao u kampanji, neću ni danas. Pokušat ćemo da sve naše besplatne programe podignemo na viši nivo, da napravimo jedinstvenu stvar u Srbiji, sportsko-edukativni centar opštine Novi Beograd, u kojem će da se održavaju na jednom mestu svi naši programi i za decu i za odrasle, počevši od stranih jezika, preko edukativnih školica, sportova i tako dalje, u okviru sportskog centra 11. april. Nastavit ćemo da radimo na uređenju tih parkova, zelenih površina, koliko nam uslovi budu dozvoljavali. Sve ove stvari koje smo do sad radili, da slušamo građane, da im pomažemo i da budemo prema njima uvek iskreni, ono što možemo, možemo, ono što ne možemo, mi ćemo uvek reći. To je tako i ja volio bih samo da ne samo Novobeograđani, nego da svi stanovnici određenih opština budu kreativni u tom smislu, da ne rade nešto zbog čega će da pate pre svega njihova deca. Mislim na bahato ponašanje prema svem onom što ljudi dobre volje urade. Kada se postoje ti mobilijari, stalno su svedoci da se to, priča, to se ruši, lomi. To... Zašto ljudi moji, evo ja vas pitam, pitao i Aca Šapić vjerovatno, ajte malo pokažite neki respekt, neko poštovanje, neku odgovornost. Da, dok dođemo do rušenja za početak, kad je neko u parku, da kad treba da baci papirnu maramicu, dođe do kante za đubre, a da ne baci pored tu gde mu je zgodno. Eto, na primjer, ja samo eto, pozivam ljude da se ponašaju u parku, na ulici, isto onako kako se ponašaju u kući. Ako kući kad pojede čokoladu baci pored fotelje, evo ja ću prihvatiti da to baci u parku. Ali ako ode u kantu i baci kući, da to isto uradi u parku. Jednako tako, kažem i ja i svi ljudi, ajde kažem, nekog normalnog vaspitanja i osjećanja odgovornosti, sve je to naša velika, velika dnevna soba. Tako je. Tačno, tako. Hvala puno. Puno pozdrava svima koji tamo sada rade u opštini Novi Beograd. Jesu gledali zaposleni ovaj program? Nisu. Rade, valjda rade. Ne bi valjalo ako su gledali. Čik sad neko da kaže, predsjedniče, bilo je dobro. Molim. A šta si ti radio? No dobro, hvala vam puno što ste danas bili sa nama. Ako je vama bilo jednako zanimljivo, ili barem upolo onoliko kako meni bilo drago i zanimljivo današnja emisija, onda ste bili na pravom mestu, na pravim televizijama, tri čak ovo direktno prenosi i sa pravim ljudima. Prijatno.